Ja imam 72 godine. Koliko sam ja podložniji ove bolesti od nekoga koji ima 65 ili 60 i zbog čega? Pa, znači, ipak su ljudi, starija populacija je podložnija, znači, da se je kod njih zarazi od koronavirusa u odnosu na mlađu slabost populaciju koja je, jeste, kod mlađe populacije, gde je ipak jači imunni sistem, imunni odgovor, organizam se bolje bori, ipak je starija populacija podložnija koronavirusu i ona treba više da se zaštiti nego mlađi ljudi. Osim maske, izvinite, osim maske i ovog, čime još, šta da uzimamo, šta da uzimaju preventive radi, da li znači, su to, pominju se vitamin D, da ih ne nabrajam, vi to dobro znate, odnosno to ćete reći. Da, znači sada u ovom periodu stariji ljudi potrebno je da uzimaju, to su, znači stavovi su, lekara koji su usko time bave, znači da potrebno je da se uzima vitamin D, vitamin A, cink, vitamin C, kao seven. Prevencija, seven, da, magneziju. Može, znači nećete pogrešiti, tako da treba, potrebno je sada to uzimati u ovom periodu, naročito sada kada je epidemija. Znači... Limon, mandarine, voće, kruške, jabuke, da li samo dobro, zbog vitamina C ili... Da, zdrava ishrana, vitamin D je nešto, da je B kompleks takođe. B. Da, B kompleks jeste vitamini. To je nešto što sada preventivno možete da uzimate. Naravno, znači, starija populacija. Što se tiče simptomatski bolesnici, oni koji kiju, kašlju, su zapravo pacijenti koji sigurno prenose virus. Da. Asimptomatski pacijenti, kod njih je to je veliko pitanje sada, da o tome se dosta priča i oni isto mogu da prenesu u značajno manje mjeri. Tako. Ali oni su opasni na drugi način, oni mogu da prenesu, a izbore se sa... Jeste, oni prenesu, se, a oni ne... Ja pitam ne popularno da bi ljudi razumeli. Oni prenose, a ne oboljevaju, da, to je zapravo to je glavni problem što puno asimptomatskih pacijenata ima, čiji se organizam izbori prosto sa virusom, a prenese onim pacijentima koji su skloni, znači koji se razbole. Gojazni ljudi, zbog čega su oni... Da, ispostavilo se da ljudi koji su gojazni, ljudi koji imaju šećernu bolest su na većem riziku da ovaj, kada obole od korone, da bude teža klinička slika. Koju šećernu bolest? Jedno, drugo? Dijabetes tip 2. Pretpostavke tačne su da ovaj, koronavirus zbog već količine masnog tkiva se u većoj meri vezuje kod ovih ljudi na taj način. A kako oni da se zaštite? Osim maske i ovoga. Ne, nešto dodatno da uzimaju, mislim na to. Na neke medikamente, možda ove vitamine što ste spomenuli. Da, pazite, svi ove vitamine koje smo spomenuli. Aspirin, to je za sve. Ja, jeste, aspirin je za ovaj, primarnoj prevenciji za sve ljude koji su na riziku. Pacijenti očekuju napolju i ne bih da remetim ovaj redosled. Recite mi, evo direktno pitanje. Vaš otac je Dragan Jelković, on je preležao koronu, je li tako, negde u martu? Jeste, mi nismo to u testovima potvrdili, ali na osnovu kliničke slike tegova, da. Da, nije. Šta znači sad to, testira pa negativan, pa testira pa pozitivan? Koliko verujete testovima? Malo grubo pitanje. Mi više verujemo kliničkoj slici i simptomatologiji nego testovima. Znači, testovi su jedan... dodatni element da mi zaokružimo naše ispitivanje, ali na osnovu kliničke slike tu se uzdamo više i na osnovu toga i dajemo terapiju. Moj novinar je bio pozitivan, on je mlad dečko, onako jak, bio je pozitivan, osim dan, dva, malo su ga leđa boleli, apsolutno bez ikakvih drugih forme. Dobro, znači pozitivan znači treba se izolovati, treba se sačuvati. Jer na taj način što ćete... Štititi sebe i drugi, jeste, treba se izlo, treba se čuvati na taj način što ćete ostati kod kuće, mirovati, vi ćete možda i preduprediti razvoj bolesti. Ja stalno kritikujem ove naše u Zavodu za javno zdravlje, objave umrlo od COVID-a ili nije od COVID-a toliko i toliko, ali nikad nisu rekli da čovjek ima osnovnu bolest, da, kako na to gledate? Da li umiru više ljudi koji
su imali neke operacije, ne znam da ne nabram, da nekoga ne asociram, da se ne uplašim. Pa pazite, nažalost, umiru ljudi, znači, koji su i mlađi i zdravi, i uslovno rečeno, ovaj virus nam zapravo razotkrije koliko smo i bili zdravi pre toga, da nije nešto možda u pozadini. Da. Mi smo bili bolesni, pa nije se ispoljno, nismo znali. Što se toga tiče, ljudi koji su sa koronavirusom i nažalost preminu, ne možete uvek reći tačno da je uzrok smrti bio. Jer su njegi komplikacije koje je on izazvao, tako da to je nešto što je, mislim, trenutno nije lako uvek reći, izjasniti se i ne rade se obdukcije da bi mi sigurno... Još dva pitanja, vaš otac. Ja sam to malo učestvovao u tome, je kupio zemlju na iznad Zavojskog jezera. I da li je to recept da ljudi u tim nekim godinama beže u planinu, na vazduh, na sunce, ili je Dragan želeo, kako kaže, da se vrati kući? Pa ja mislim da je jedno i drugo razlog, ovaj, da njegovu poreklu i to nostalgije ima razlog zašto je otišao to, a i jeste, mislim, pazite, i to je nešto što je jako dobro, otići u prirodu, gde ste vi na neki način kažu da je borava šuma, rasterećeni, borava jeste šuma pomaže. Da, na svežem vazduhu, ovaj, nema gužvi, eto, da. Tako da je to je. I za kraj, Miloše, da li ćeš primiti vakcinu? Ako... Jeste protiv COVID-a? Da. Vakcinu protiv COVID-a ću primiti ukoliko pre toga se ispostavi da je ona pre svega bezbedna, zatim i efikasna i ovaj, još uvek čekaš, pre toga jeste da se to ispostavi na milionima ljudi. Jesi za maske ili protiv maske? Vidim ja u zatvorenom prostoru. Ja sam za maske, ali u određenim situacijama kada one zahtevaju tu primjenu, znači kada ne možete da obezbedite odgovarajuću distancu u zatvorenom prostoru gde ima više ljudi, inače na otvorenom prostoru gde vi možete slobodno da se krećete, nema gužvi, treba skinuti maske. A da li je tačno da maske komplikuju malo taj disani sistem, da ne može dobro se dišati, to je prvi deo pitanja. I drugi deo, vidim, ja sam komšija u osnovnoj školi, deca i maske. Pa znate kako, sada je akcenat se baca da ljudi nose maske, epidemija je, nije laka situacija. Zbog svega toga treba propagirati maske da se one nose, ali ako me sada pitate taj drugi deo pitanja, bilo koje medicinsko sredstvo ima svoje indikacije, znači kontraindikacije, tačnije željeno dejstvo i ono nepoželjeno dejstvo. Ukoliko nosite masku neprestano, veliki broj sati, više dana, stalno, vi duvate, dišete, u toj masci zadržava se isto bakterije, infekcije, tako da možete se zaraziti i razboliti. I samo još jedno pitanje, a to je, ti si tu u Nišu živiš, kakva je situacija u onom smislu da li klinički centar postoji, da li ovo čudo polako jenjava ili će tražiti mobilizaciju i dalje, to je jedno. Drugo, zatvarati bioskope, kafiće, škole, sve to što se sada nalaže. Pa, moje novinare poslao da rade od kuće. Da, moje mišljenje da ljudi treba da, koji imaju te uslove i mogućnosti da rade od kuće, to sada učine, naročito, znači, stariji ljudi. Što se tiče mlađih ljudi i dece, škole bi trebalo maksimalno da rade koliko to situacija dozvoljava, da ljudi normalno funkcionišu, deca da se obrazuju. Naravno, ako se desi da ima zaraženih među nastavnicima, decom, to treba se da se prebaci na online nastavu, ali ipak mislim da ti mlađi treba da... I ona svetska priča, mnogi kažu da je korona izmišljena, to sad ona teorija zavere, da je to veštački napravljeno, a sa druge strane
da bi se ostvarili prihodi, Bill Gates, Trump na suprotnoj strani, visoka politika. Ako hoćeš, kaži, ako ne, ne moraš. Ti si privatnik, niko ti ne može ništa. Pa, znate šta, tu su podeljena mišljenja i podeljeni su stavovi. Ono što jeste sumnjivo poreklo tog virusa, da li on prirodni ili veštački. I ja bih vam samo rekao da ja nisam 100% ubeđen da je ovo prirodni virus. Ima mnogo elemenata zašto postoje te sumnje, tako da, ali to će vreme dokazati.